Dobro veče, kako ste? Dobro veče, hvala, kako vi? Evo mi dobro, svečane bele košulje, tako da lepo, lepo. Da, što da ne, malo unesemo svečanosti u svoj život. Da, vredi. Hoćemo li mi večeras da završimo ovo 17. poglavlje, pa da svečano krenemo sa 18. Sve je tu. Da. Idemo redom. Ajmo sad, znači, 24. red, dotle dođe smo. Dakle, kada dođeš u Kapernaum, pristupiše k Petru oni koji kupiše didrahme. I rekoše mu, zar vaš učitelj ne plaća didrahme? On odgovori, da. A kad uđe u kuću, predostrete ga Isus i reče, šta misliš, Simone, kraljevi zemaljski, od koga uzimaju carine ili poreza? Od svojih sinova ili od tuđih? On mu reče, od tuđih. A Isus mu odgovori, sinovi su dakle oslobođeni, ali da ih ne sablaznimo, idi na more, baci udicu i izvuci prvu ribu koja ti dođe. Otvorio je usta i naći ćeš statir. Uzmi ga i podaj im za mene i za se. Hoćemo stanemo sad ovde, ovo je meni scena koja je ono... dakle, stvarno, ko bude imao vremena, neka malo prouči lik i delo apostola Petra. On je u prvom delu bio mnogo komičan lik. Dolaze carinici, poreznici i sad pitaju, zar kaže ne plaća? A on kaže da. Znači, i tutanju kuću. Znači, beži u kuću, šta da kaže? Porez nema, odakle mu pare? Nije pecao odavno, nije lovio ribu. Nema, a zna da su poreznici uvijek bili nezgodni, pa su tako i tada bili nezgodni. Ali odličan opis. Kaže, oni koji skupljaše porez, dobro, didrahme, i rekoše mu, zar vaš učitelj ne plaća didrahme? Pa jeste, to je sad već ono, zar ne plaća? Znači, to je. I on odgovori, da. Znači, a kad uđe u kuću, znači, presreti ga Isus i reče, sad ide ono što je suština priča, da se uozbiljim i ja. Dakle, šta misliš, Simone, kraljevi zemaljski, od koga uzimaju carine ili poreza? Od svojih sinova ili od tuđih? On mu reče, od tuđih. A Isus mu odgovori, sinovi su dakle oslobođeni, ali da ih ne sablaznimo, idi na more, baci udicu i izvuci prvu ribu koja ti dođe. Otvorio je usta i naći ćeš statir, uzmi ga i podaj im za me i za se. Dakle, poreznici traže svoje, to je za državu ono što je potrebno, a Isusovo pitanje je ovde, naravno jasno, iz perspektive Isusa. Da li kraljevi uzimaju od svoje dece ili od tuđe za sebe? Znači, uzimati od drugog je legitimno, dakle, napravi se sistem po kojem je legitimno uzimati od drugog, a ne od sebe. Pa kad dođeš u voz, a pored tebe stoji čovek, prođe pored njega konduktor, mu da neku karticu, ne plati kartu, i onda shvatiš da on radi u železnici. Jer železničari i deca železničara ne plaćaju voznu kartu železnici. I tako dalje. Znači, kad se nešto tako dešava, onda jednostavno postoji taj odnos između mi koji organizujemo jedan sistem i onih koji su podređeni ili koji se naslanjaju na taj sistem, koji imaju koristi neki od tog sistema, i oni moraju da plaćaju porez ili da plaćaju kartu kao u slučaju autobusa ili voza ili tako dalje. E sad, kakve ovo veze ima sa psihoterapijom? Pa kada dođe na psihoterapiju osoba koja već ima neka predznanja ili kad ima već nešto, jednostavno, mnogo brže dođe do nekih stvari, ukoliko su to stvarno predznanja iz onoga što je važno za mentalno zdravlje. Imam čast da sa jednom gospođom, blizu 60 godina ima, imao sam tri seanse. Žena je došla zbog, ajde da kažemo, nemira, kontrole emocija i tako dalje, i tugi i besa. Dakle, ona je sve znala, ali joj je trebalo bukvalno jako malo, 4 ili 5 seansi, jako malo joj je trebalo i stvari su legle na svoje mesto.
Možda nije sad adekvatno po pitanju plaćanja poreza, ali svakako manje će plaćati psihoterapeutu ukoliko je već zrela za ono što je jako potrebno, a to je da se mentalna higijena uspostavi, a i da se mentalno zdravlje stabilizuje. E, tako da u ovom konkretnom slučaju znanje i ono šta znamo i čime operišemo, čime se bavimo, je jako važno. I vi i ja se bavimo na neki način, vi konkretno, a ja u drugačijem obliku, obrazovanjem ljudi. Evo, danas sam pisao drugo izdanje, drugo poglavlje drugog izdanja knjige Za svaki dan. I sad stavljam sve više detalja kako bi ljudi koji čitaju imali više znanja zašto radimo u psihoterapiji neke stvari. Konkretno opisivao sam danas zašto pišemo na psihoterapiji sve ono što pišemo, psihoterapijsko pisanje. Da bi ljudi pripadali, bili sinovi, znači da bi bili iz tog znanja, da bi bili iz te oblasti i na taj način da uštede vreme, naravno i novac, da nema potrebe za sve i svašta da se ide kod psihoterapeuta. Ja tu jedino vidim neku vezu i neku logiku između psihoterapije ovoga, jer ovo je čisto jedna scena iz života Isusa Hrista i njegovih učenika koja ima veći teološki značaj, s obzirom da Isus ovde govori o sebi kao sinu i o Bogu kao njegovom ocu i oslobođenosti od plaćanja svega, jer je bukvalno sve stvorio. To je onaj teološki aspekt, dakle, i to je u redu, to je jasno iz teksta, ali opet kažem, ako bih prokopao malo pa video gde psihoterapija može da se negde ugnjesti ovde, onda svakako to jeste pitanje pripadnosti znanjima, a smatram da je znanje, bazično znanje o ljudskoj duši, odnosno psihi, jako potrebno i za čoveka 21. veka, koji je raširio svoje znanja, ali su znanje o psihi i psihičkom relativno mala, skromna, slaba. Ili velika znanja, ali je primjena tih znanja slaba, skromna i slaba. Tako da, skromna i slaba. Da. Tako da, eto, ja bih to, a jel imate nešto da dodate? Svetlo da upali. Ja bih dodala. Da. Meni je ovde ravnopravnost i neravnopravnost. To, evo, sad je moderno, deca političara, pa deca ova, pa deca, eto, kraljeva, deca koje imaju privilegije i oko zapošljavanja i oko ne znam čega, znači oni ne moraju ono što ovi drugi moraju, pa onda imamo tu vrstu neravnopravnosti i sada, kako je tu poruka? Evo, ako bismo uzeli, na primer, decu, stvarno pravu decu i roditelje. I tu je neravnopravnost. Dete ne može ono što roditelj može. E sada, ima nešto što je univerzalno i što bi kao, na primer, kada deca uče u onoj fazi inicijativa i krivica, kada ta uče i razvijaju svoju savest, šta se može, šta se ne može. Na primer, ovde je uobičajeno da svi plaćaju porez i sada da li izbeći taj porez, ako ga ti izbegneš, onda te grize savest da nisi uradio nešto kako treba, to jest imaš osjećanje krivice. I sada ovde vidimo kad Isus kaže da deca kraljeva, oni koji su u poziciji moći, da li bi on, da je on kazao, taman posla ko ja, sin Boži, da plaćam porez. Ne, nego da ispunimo svaku pravdu. I onda ide ka tome, na koji način dolazi, do toga da bi ispunio svaku pravdu prema onima, da ne ispadne sada privilegovano društvo. Mi koji možemo, zakoni ne važe za nas. To je u političkoj sferi. Ali isto vidimo i u emocionalnoj sferi, ako se dete vaspitava tako da ja kao roditelj mogu da pušim, a ti kao dete ne možeš, ili ja mogu da lažem i kad neko me zove telefonom mogu da kažem nisam tu, to jest nije tu, a dete ne sme da laže, to su ti dupli standardi. I onda se kaže razvija kod čoveka mržnja jer nema ravnopravnosti. I ko sam ja? Znači, ja, nismo ravnopravni.
I onda se razvija taj odnos prema vlasti, prema buntu i prema tome. A vidimo da hrišćanstvo nam daje jedan ravnopravni odnos u univerzalnim vrednostima. A to je, jeste da smo mi sinovi Boži i da mi ne bi trebalo da plaćamo, ali da bi ispunili pravdu, onda ćemo platiti porez. Ja to tako vidim. Tako i apostol Pavle, kao zreli u veri, i oni koji piju mleko, pa su još uvek nezreli, pa su legalisti, pa onda oni insistiraju eto na tome, smeš ovo, ne smeš ono. A ti koji si to, koji živiš to i razumeš iznutra, i tebi ne treba više zakon, ne da ti kršiš zakon, nego je zakon u tebi. E, to je ta razlika. Biti ono što jesi, biti autentična ličnost, voditi računa i o drugome, ne samo o sebi, do te mere da ti, iako možeš to, ali ti nećeš radi onoga da ga ne bi sablaznio. E, tako roditelji često sablazne svoju decu i onda se razvija to hijerarhijsko društvo i ta te nekako nepomirljivi odnosi. A da smo svi jednaki, u toj stvari je Hristova poruka da on nije koristio moć za sebe, svoju moć, ali je koristio za druge. I pomagao je drugima i spašavao, i kada su mu na krstu kazali, što ćemo doći kasnije, pomozi sad sebi, pa siđi s krsta, ili skoči od ozgo, pa će ti anđeli. Znači, on nije koristio tu moć, pa tako i mi, možda kao psihoterapeuti, lekari, ljudi koji smo zdravi, ne nastupamo pred drugim čovekom iz te pozicije moći, nego iz pozicije ravnopravnosti. I hrišćanstvo nas tome uči. I ne da bismo manipulisali osjećanjem krivice i osjećanjem bespomoćnosti, pa ga onda stalno vezivali za sebe, nego smo tu kao privremena pomoć koja mu dozvoli da on živi svoj život jednom, dva put, tri put, sto puta sad, da ne bude da ne ume da se odveže, pa kako ga otpustiti da živi svoj život. To su isto sve psihoterapijska pitanja. Uh-huh. Jeste, znači, hvala vam na konkretnom povezivanju razvojne psihologije i ovoga, jer to definitivno jeste problem i na psihoterapiji, kada imamo situaciju u kojima, evo sinoć je bila situacija u Kruševcu, u kojoj žena obolela od, dakle, generalizovanog anksioznog poremećaja, godinu dana nije izašla sama nigde. Ona redovno sa sobom vodi svoju ćerkicu. Ćerkica je drugi rađak. I na taj način ćerkica je došla u ulogu majke svoje majci, zato što ona brine o svojoj majci. I onda sinoć smo razgovarali, sinoć smo šetali po trgu Kostornica i izašla prvi put posle godinu dana, izašla i ponosan sam na nju i svaka je čast. Znači, iako je bilo neprijatno, ali uspela je, znači, i na kraju smo šetali. Na kraju sam zamolio i ćerku da je ne dozvoli da je drži pod ruku, da ide pored nje i tako dalje i tako dalje, da izlazi iz uloge majke, ćerka, jel? A ćerka je naravno divna, drugi razred, pa to je to, ona dosta toga zna i tako dalje. Zna i majka, naravno, samo što strahovi su takvi kakvi jesu i onda se onda se sve izgubi, sve izgubi mere, kriterijume i tako dalje. Tako da, hvala na ovom podsjećanju na razvojnu psihologiju, jer zaista jeste ti dupli standardi od edipalne faze pa nadalje. U stvari, u edipalnoj fazi naročito problematično, a onda u adolescenciji. Kada adolescent ne može, ono što roditelj može, i kada očigledno se stvara loš ambijent. Da. Što se tiče ovoga, ja ne znam šta bih drugo, samo eto ono što sam povezao, jer ovo je čist tekst, znači samo što meni je Petar uvijek sladak, kako on to... Da. I tutanj. da li da nas... Dobro, tu je još i odnos prema državi, mislim, je. Svaki pojedinac malo ima tu neku distancu i
tu je Hristos dao primer i kazao da je naša dužnost da podržimo, bilo da smo u poziciji moći, da nema izvlačenja, to jest čuvajući svoju državu, ona onda čuva nas. Jer ako se ima, istina, ti carinici i poreznici su više bili uterivači poreza nego neko ko brine o državi, možda su više brinuli o sebi, ali u suštini zajednica u kojoj živimo kao pojedinac, eto kako ta divna devojčica brine o svojoj majci i pomaže joj da izađe iz te krize straha i nesposobnosti da bude sama na ulici i da izađe. Tako i porodice žive, rade, doprinose sebi, ali jedan deo daju i državi. E sada se tu ugradila i crkva, pa onda imamo jedan porez ide crkvi, jedan ide državi, ili oni to integrišu, odnos duhovne moći i ovog. Pa sad je možda da li je pitanje da li je bolje biti odvojeno crkva i država, ali kako god, ako voliš tu zajednicu, ako ti ona čini neko dobro, ako te ta država štiti i u njoj se osjećaš bezbedno i sigurno, tebi sigurno nije problem da daješ, jer ako zakidaš nju, zakidaš samoga sebe. Prema tome i to je Hristos nekako uspostavio, iako sam nije imao ni kuću, ni gde glavu da zakloni, niti zarađivao, evo na koji način je čudom dao i pokazao Petru da, iako nemaju, mogu da daju. Da. Dakle, valja nam paziti, kako kaže, da ne sablaznimo druge, čak i kada je reč o poreznicima. Tako da, da valja brinuti o tome. Ima i među njima dobrih ljudi. Eto, bio je jedan Zahej, jedan mali čovjek, ali velikog srca koji se obratio. A bio je, evo ga, i ovaj što pisao ovo. Samo što on bio carinik. Da, i on je. Da. Dobro, da ja pročitam deo, barem 18. poglavlja. Idemo, ajde. Kaže, u taj čas, Matej voli to u taj čas, on je ekspresan. U taj čas pristupiše učenici k Isusu govoreći, ko je najveći u kraljevstvu nebeskom? Isus dozva jedno malo dete, postavi ga među njih i reče, u istinu vam kažem, ako se ne obratite i postanete kao mala deca, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Koji, dakle, bude smeran kao ovo malo dete, taj će biti najveći u kraljevstvo nebesko. I koji u ime moje primi kakvo malo dete kao što je ovo mene prima, ali koji sablazni jednog od ovih malih koji veruju u mene, bolje bi mu bilo da se obesi kamen vodanični o vrat njegov i da se baci u dubinu morsku. Teško svetu od sablazni. Jer je neizbežno da dođu sablazni, ali teško čovjeku preko koga dolaze sablazni. Ako ti je ruka tvoja ili noga tvoja uzrok spoticanja lacecije i baci je daleko od sebe, bolje ti je ući u život kljakav ili hrom, nego sa dve ruke i dve noge da te baci u oganj večno. I ako ti je oko tvoje uzrok spoticanja, izvadi ga i baci ga daleko od sebe, bolje ti je s jednim okom u život ući, nego sa dva oka da te bace u oganj gehenski. Ja mogu da tu stanem, iako je i 10. red i dalje, zapravo sve do kraja. Hajde da pročitam pa ćemo vidjeti dok ćemo stići. Pazite da se ne prezrete, pazite se da ne prezrete ni jednog od ovih malih, jer vam ja kažem da anđeli njihovi na nebesima jednako gledaju lice Oca moga nebeskog, jer Sin čovečiji dođe da spase ono što je bilo izgubljeno. Što vam je činiti? Ako jedan čovjek ima 100 ovaca, pa zađe jedna od njih, ne ostavlja li on 99 u planini da traži onu što mu je zašla? Iako uspe da je nađe, u istinu vam kažem da se njoj više raduje nego onim 99 što nisu zašle. Tako nije volja Oca vašeg nebeskog da se izgubi ni jedan od ovih malih. Ajmo sad. Da, eto, to je to. Ja tu vidim deo i celinu. Ne bih tu ja baš vadila oči i sekla ruke i noge, to je simbolički, ali je, uvek je Hristos naglašava važnost celine bića u odnosu na deo i važnost motivacije nego sam postupak. Tako evo vidimo i ovde da biti spasen i ući u Carstvo nebesko,
ili carstvo zemaljsko, bilo gde da ono bude, važno je ne odbaciti sebe, ne odbaciti drugoga, posebno evo primjer malog deteta, koliko je ta Hristova usmerenost ka toj bespomoćnosti dečjoj. Zašto malo dete? Zato što je ono baš bespomoćno, zato što zavisi od drugih, od roditelja. I ako ne budemo tako puni vere i poverenja, sad, ja mislim tu da tu iz psihologije prvo bi išlo bazično poverenje. Da je to ono što mala deca imaju i ko sablazni to malo dete koje ti veruje i gledate u oči, to je Hristos kazao, bolje bi mu bilo da vodenični kamen stavi oko vrata, da ne bi slučajno isplivao ponovo. Da. Meni ovde, ako krenem to, šta se sad ovde u tekstu dešava, učenici nam otkrivaju ovde o čemu oni zapravo razmišljaju. Oni razmišljaju onome o čemu ljudi razmišljaju. Ko je gore najveći? Oni se bave time. Možda su to radili kad su zaboravili da kupe lema. Nisam im zaboravio to što su zaboravili da kupe lema. Znači oni se bave time, ko je najveći u kraljevstvu nebeskom. A odgovor, verovatno su razumeli, jer svako može razumeti na svoj način, ali na sreću Isus nam objašnjava, da ne bismo mi išli u svoje objašnjenje. Ja da nema ove reči koje Isus rekao, bih to tumačio kao dok ne bude autentičan. Dok ne bude autentičan, pošto od mala deca su autentična. Dakle, jedino kad smo autentični, to je kad smo bili baš mala deca. U stvari, pre edipalne faze razvoja, kad su krenule zabrane i tako dalje, pre toga. Međutim, pogrešio bih. Bez obzira što je jako dobro biti autentičan i tako dalje, sve to stoji. Ali ovde kaže, koji dakle bude smeran kao ovo malo dete, taj će biti najveći u kraljestvu nebeskom. I to nam je za psihoterapiju mnogo, mnogo važno. Dakle, sinoć je bila priča, ova gospođa i njena ćerka, i idemo na trg, idemo u park Kosturnica tamo. Molim vas, nemojte ako možemo drugi put. Ona je vrlo raspoložena da mi pričamo o anksioznosti u onoj sobi u kojoj radi. I to je u redu pričati, naravno, da je u redu. Međutim, ispostavilo se u dosadašnjoj praksi, to znam da je veći efekat kada izađemo mi malo, naročito ako je ta anksioznost udružena sa agorafobijom, onda šta imamo da pričamo? Evo, pričam, nećemo moći ništa. I onda nam je trebala ta osobina koju Isus ovde pominje, a to je ta smernost. Prvo kada izađemo iz, uobičajeno kako radim, prvo kada izađemo ispred zgrade pred ulazom, znamo, ima tamo jedna bandera betonska, pa možda na jedno 15 metara od ulaza. Prvo zamolim osobu da li biste bili ljubazni da odete do one bandere. Naravno, sad već znam da trebam ja da kažem da me ne bi pitali da neću nigde da bežim, da se sklanjam i tako dalje. Imam taj monolog koji izrecitujem, da se ne shvati, jer svakakvi strahovi stoje iza toga i onda tu nema igre. Prosto tu nema igre. Pripremimo sve, i telefon i svašta nešto ako zatreba, mada to je 15 metara, nije to problem. Uglavnom, ona je otišla tamo, onda smo mi prošli. Onda sam zamolio da ode do bandere kod Unicredit banke. Tu već ima nekih 30 metara. Ajde, nema veze, nije važno koliko ima tako 30-40 metara. I onda je ona, pa kako ću, pa neću. Evo je rekao, jeste ovo uspeli. Dakle, podstičemo tu smernost, tu rešenost, tu fokusiranost, taj moment koji ide, znači idemo ka tome, ka tom nekom našem cilju. Ako kažem autentična, to je, pardon, smerna, fokusirana, usredsređena kao malo dete, ova gospođa je zaista to bila. Imali smo negde na polovini te naše terenske seanse mali problem zbog toga što negde prvo je bila ushićena kako ona može, a onda kada je krenula, onda je već počelo da kleci u kolena, onda je morala da sedne na stepenici ispod onog spomenika despotu Stefanu Lazareviću, tu je malo sela, pa onda ne ode tamo gde smo mi rekli da se vrati, ali ona je tu, znači 10 metara za nju je, godinu dana sama nigde nije izašla bez nekoga da ga drži. Pazite to. Zato ona drži ćerku. Znači,
To je bio, onda smo promenili taktiku, pošto ona je već počela da, sve kraće, sve kraće odlaske od nas dvoja, čerke, ja sedim na klupi i galamimo. Ajde, možete vi to, ajde. Tako da sam bio verovatno malo čudan ljudima, ali šta da radim. Onda smo promenili njena čerkica i ja taktiku, pa smo onda mi odlazili do sledećeg kluba. Jao, nemojte, nemojte. Onda smo potencirali, pošto je čerka tu, kao neko kome će doći, da sam ja, zbog mene sigurno ne bi došla, ali kad je već povela čerku, ajmo onda da malo mislimo, pa smo mislili. Uglavnom, do kraja, tako negde 45 minuta koliko smo mi proveli tamo, uspeli smo da ne oseti pritisak u grudima, što je bilo na nivou, verovali ili ne. Uspeli smo da se ne tresu kolena i uspeli smo da smirenim glasom na kraju, čak sam i snimio jedan deo da je pokažem kako je to izgledalo, da smirenim glasom kaže da ona godinu dana nije šetala. Posle toga smo otišli u tu sobicu i dakle ta smernost koliko je u našem poslu važna i koliko taj moment u kojem radimo nešto, valja nam ka tome ići. Jedna od stvari je organizacija dana, disciplina i organizacija i tako dalje. Dobro, eto ja za sada, što se tiče malog deteta, jer samo malo dete može tako da se predano igra, ne znam, da uzme bilo šta i da, potpuno uživi se u to čime se igra, kao da je stvarno u autu, a ne tamo negde u kolicima, nekim aleckim autićima, u nekoj prašini i tako dalje i tako dalje. Znači, potpuno se preda tome. Kad budemo i mi tako predani nečem što radimo, onda je to to. Onda je to to. Da, a to sa suočavanjem sa strahovima, to je isto važno da kad već imamo te primere, mnogo, mnogo njih ima strahove od svega i svačega. Evo, jedna naša koleginica je kao dete stekla strah kad pukne balon i onda baš ima sve te simptome koji su karakteristični da ne može da izdrži i podnese. I onda terapija ide sa tim da se ipak suoči i uz podršku da bude tu balon, pa čak i ona da ga buši. I onda znam neke majke, decu koja se uplaše jako kad pukne balon, onda ih uče da idu sami i da kupe puno balona, pa onda se igraju na taj način da se rasplaši. Da. Nema drugog načina, je li tako? Ono što sam imao nedavno iskustvo, to je strah od miša. Onda pokazivanje, i to je bilo online, znači pokazivanje preko monitora i tako dalje. Makar mala smernost koja se pokaže u svemu tome vodi nekom rezultatu. Kako kažete, bez suočavanja, teško ćemo, samo što to suočavanje ne sme da preraste u grubost, u agresivnost, ne sme da bude, sinoć sam to rekao, gospodi, kad ne možete više uraditi još jedan korak. Znači, kad ne možeš više uraditi još jedan korak, kad ne možeš više sklekova, još taj jedan uradi. Preko. Samo taj još jedan preko. Ima tu. Da se ne pretera. Znači, ne možeš više uraditi još jedan preko. Čisto da pređeš granicu. Zato što je dokazano da čovek kad ne može, još toliko može. Znači, to je već Je to važi i za ručak i za kolače? Kao što znate. Još jedan. Još jedan. Tako da. Da, ali koji sablazni jednog od ovih malih, koji veruju u mene, bolje bi mu bilo da obesi kamen vodenični o vrat njegov i da se baci u dubinu morsku. Stigmatizacija u psihoterapiji, kad je psiha, kad je duša u pitanju, je preterano česta na nivou, pa ne znam čega, drskosti, nedostatka kulture, nedostatka vaspitanja, nedostatka ne znam ja čega. I koliko samo ljudi ne želi da se sazna da dolaze na psihoterapiju, da se ne kaže da su ludi.
a oni dolaze samo zbog autentične potrebe da žive u miru. E pa sad, zavisi u kojoj sredini, muslimanskoj, islamskoj ili hrišćanskoj, dakle, ne bi bilo dobro baviti se tuđim, po znacima navoda, ludilima, zato što ide kod psihijatra ili kod psihologa ili kod psihoterapeuta, ako smo hrišćani, znači, ako u nama ima toga, onda to ne bi baš trebalo da bude navika i običaj iz prostog razloga što možda sablažnjavamo nekoga kome stvarno treba pomoć. A anksioznost teško ko da razume koje nije imao. I onda, kao ono prošli put što smo se nasmijali, kad kaže meni klijent, njemu brat, u stvari svi mu kažu, ma to je samo u tvojoj glavi, nije to to. Šta je to? Kao da postoji bilo šta osim što postoji u našoj glavi. Šta postoji osim u našoj glavi? Nema ničega. Isto tako i sablažnjavanje jednog od tih malih, znači koji veruju da je moguće doći do duševnog mira, eto, ili do duševne ravnoteže, pa onda sablaznimo šta će to tebi i tako dalje. Dobro, nisu svi čvrsti i jaki da mogu da kažu, gledam ja to po potpisima na onoj mojoj web stranici, ima tamo komentara ljudi različitih. I ja kod nekih osoba koje ne žele da znaju da se dolaze, da dolaze na psihoterapiju, zamolim ih ako hoće da ostave komentar da bude pod pseudonimom. Znači, potpuno nema veze kako će se potpisati. Ali činjenica da postoje ljudi koji ne žele da se njihova intima, između ostalog i zbog straha od stigmatizacije na taj način sablažnjavanja, da se na taj način pokaže. Tako da, eto, malo psihoterapije, to je principa psihoterapijskog i u ovim nekim rečima. Dobro, ćemo dalje. Šta je ovaj drugi deo još ovde značajno? Da. Pa kad kaže teško svetu od sablazni, jer je neizbežno da dođu sablazni, ali teško čoveku preko koga dolaze sablazni. Ako ti je ruka tvoja ili noga tvoja uzrok spoticanja, ocecije i bacije daleko od sebe, bolje ti ući u život kljakav ili hrom, nego s dve ruke i dve noge baciti u oganj večni. I ako ti oko tvoj uzrok spoticanja, izvadi ga i baci ga daleko od sebe, bolje ti je da jednim okom u život uđeš nego sa oba da te bace u oganj gehenski. Za mene je ovaj završetak oganj gehenski mnogo značajan. To smo imali već oganj gehenski, pa samo da podsjetim. Gehena je bila mesto, dakle, pored Jerusalima gde se spaljivalo smeće. I sad zamislite kako se Isus odnosi kad kaže, na što Isus misli kada kaže, nemoj da zbog nečega što radiš budeš na sablaza nekome, pa da onda odeš na smetljište duša. Dakle, da tvoja duša nema, da ne može da se koristi, nego jednostavno da ide da se čak ne ni reciklira, nego da se spavi. Jel? Zdravo, nema reciklaža, nema popravljanja. Tako da, ovde postoji jako duboka priča o sablažnjavanju. Jer šta je sablažnjavanje? Ako ja pričam nešto, a nisam autentičan onome što, ono što pričam, dakle, to ne radim, nego radim nešto kontra, radim nešto suprotno. I to će na psihoterapiji da se vidi. Dakle, ako ja govorim o duševnom miru, a sam sam neko ko nema sve to, ako sam osoba koja, ne znam, promoviše nekakve vrednosti, a nekakve druge vrednosti živi i tako dalje, onda je to nešto što nam je, što je onda, što može biti sablazan nekome. I sad, to je ona stvar koju, gde se preispitujemo i vidimo šta zapravo i kako radimo. Možda je tu rad na sebi, to je poruka, rad na sebi. Ako tebe, tvoje oko, tvoja ruka sablažnjava, znači ne samo drugoga, nego i samoga sebe. Sam sebe sablazniš nečim što nije u skladu sa vrednostima koje imaš. I onda kaže, ajde, ti sebe čuvaj, a to što te sablažnjava ili to što te muči ili taj problem koji imaš, to je ta jedna ruka. S kojom... I nekako... Tako vidim, deo i celinu. Jeste, na primer, ja ne radim već nekoliko godina sa osobama koje pate od bolesti zavisnosti.
To je specifičan rad, jednostavno svako bira, osjeća ono što može da radi, ja se ne osjećam baš pozvanim da radim sa tim osobama. I koliko puta sam imao na terapiji ljude koji su ljuti na sebe zbog onoga što rade, ali jednostavno ne mogu da se zaustave, bez obzira koja zavisnost da je u pitanju, da li je to najčešće je kocka i alkoholizam. Jednostavno, to je prejaka veza između ida i prijatnosti, odnosno ta adrenalinska zavisnost od kockara i tako dalje. I sad toga sablažnjava. E, poruka ovde je seci. Dakle, ili u procesu tugovanja i žalovanja, kada se raspada emotivna veza. I sada kada se osoba povređuje ne znam, muzikom koju je slušala sa partnerkom, partnerom do juče, ili kad gleda fotografije, ili kada na bilo koji način produbljuje, ajde da kažem, sablažnjava samog sebe, jel? E onda se to seče. Seče se, dakle, da nema kontakta, fotografije, bilo šta, to se ne radi, to se seče. Da ne bi bilo sablažnjava. Da, a kako to znači izbaci iz kuće sve što je iskušenje, ako je u pitanju alkohol, ako... E, život, ta osoba ne sme da prođe, što se kaže, pored otvorene flaše, a kamoli da jednostavno to su uslovi da se nesvesni deo psihe, onaj manipulativni deo psihe koji je Freud nazvao id, da on ne bi došao, jer taj manipulativni deo psihe zna mnogo načina kako da dođe do onoga što mu stvara zavisnost. Mislim da se razumemo. Svi mi imamo neki obrazac i neku zavisnost od nečega. Samo postoje zavisnosti koje ugrožavaju kvalitet, pa i sam život, a postoje zavisnosti koje su možda socijalno neprihvatljive ako ne uništavaju kvalitet i socijalni i tu egzistenciju. I postoje zavisnosti kao takve koje su korektne, koje... Svi imamo zavisnost od odmora, od određenog stepena udobnosti. Nema osobe koja nije zavisna od nečega. Problem je kada ta zavisnost se postavi kao prepreka kvalitetu i samom odvijanju života. E, kad to postane sablazan, valja nam i odsecati, jer to nam kaže ovde. Da li da odseče neko drugi ili on sam, a on sam ne može. Koliko puta sam čula devojke... zna da joj to škodi, zna da ne valja i dalje to isto čini i kaje se zbog toga i muči samu sebe. Da li neko drugi ima pravo da seče? Svako ko može, jer kad sam radio sa zavisnicima, po onoj metodologiji koja se predlaže, porodica je bila uključivana dakle, u čitav proces lečenja, odnosno podrške osobi koja je bolovala od bolesti zavisnosti. Ne znam, ako je bio alkohol, tu je bilo, iako je bio blokator, taj esperal, ili šta ja znam, porodica je tu da taj lek ili šta ja znam. Znači, značaj drugog svakako postoji tamo gde čovek ne može sam. Da, i u lečenju alkoholičara uvek smo radili sa porodicom, to je sa suprugom. Ona je ta koja ili podržava ili mora da seče. Ako ona toleriše, onda on sam neće moći da se iščupa. Upravo to. Bez nje nema lečenja. Pa tako i roditelji isto. Ja znam jednu ženu koji je sin postao narkoman. Ona je morala da beži od kuće, da se seli. On je sve živo prodao i nju maltretirao i ona nije na vreme umela da stane, da zaštiti dete od samoga sebe. Pustila ga je, dovela je sebe do prošljačkog štapa, a on do, već ne kažem dokle. Znači, to je misleći da mu popuštanjem pomaže i da je to neka vrsta ljubavi, a zapravo ova ljubav mora biti čvrsta i dosledna. Bez te ljubavi neće biti nikakvog boljitka i nekada je u nekim obrascima zavisnosti
možda je teška reč zavisnost, možda u nekim situacijama ljudi neće videti, neće zvati to zavisnošću, ali suštinski to mu bude zavisnost. Makar to bilo zavisnost od određenog obrasca ponašanja ili nešto što nije dobro, pa onda to zaista ljubav može da izleči. Sada, zato smo socijalno biće, valjda, da budemo podrška jedne drugima. Što se terapije tiče, zadatak terapeuta je da bude podrška svom klijentu. Ali ovde, kada idemo doslovno, sad kaže, teško svetu od sablazni, jer je neizbežno da dođu sablazni, ali teško čoveku preko koga dolaze sablazni. Teško čoveku preko koga dolaze sablazni, dakle, osoba koja promoviše nešto što može sablazniti druge osobe. Nekako čini mi se da u ovom potrošačkom društvu i tekako ima nekih stvari koje mogu biti baš onako prilično sablazan drugim ljudima, odnosno onako da stvori neki otpor kod drugih ljudi. Tako da eto nam upozorenja. E, a onda ide ovo što kažete, čoveka samog prema sebi. Ako ti je ruka tvoja ili noga tvoja uzrok spoticanja, odseci je i baci je daleko od sebe, bolje ti je da uđeš, bolje ti ući u život kljakav ili hrom, nego sa dve noge da se baci u ogenj večni. Znači, kad znam da radim nešto što ne valja, bolje mi je da sam slomio nogu, nego da sam tako nešto radio, jer onda ima mnogo velikih posledica na različitim nivoima. Tako da uputstvo je jasno, ja ga vezujem za bolesti zavisnosti, mada, ako ćemo pošteno, s obzirom da je anksioznost, generalizovani anksiozni poremećaj, da nastaje zbog poremećene dinamike i sadržaja života, i tu se može reći da je ostajanje u prošloj konfornoj zoni na određeni način sablazan za tog čoveka. Jer ako se ne raširi konforna zona, ako se ne podstakne razvoj, anksioznost će rasti. Ako anksioznost raste, ona ima uzrok negde u nama, u nekom od naših poznanstvenih navoda, udova. Valja nam to odseći da bi onda razvoj nastavio da teče. Otprilike tako nekako. Dobro, tako je. Tako je. Ovi stihovi, sigurno ih ne razumemo bukvalno, ali je poruka jaka. Ja se uvek pitam da li smo došli bar donekle do dubine smisla koji može da proizađe iz ovih reči. I molim sve ljude koji nas gledaju ili su čuli da ovako nešto radimo, da sami za sebe kopaju i razumevaju, ne bi li svako za sebe našao neko blago, neku poruku koja može da znači. Jer u 21. veku pričati da Evanđelje nije mistična literatura za koju je potrebno posebno obrazovati se, nego nešto što ćete osetiti i doživeti, mislim da nema potrebe, ali ajde da kažem. Želim da svako pročita, bez obzira na veroispovest, nema veze sad to, mi pričamo kao ljudi koji smo psiholozi, psihoterapeuti, o nečemu, dobro, istina, naša privatna stvar je naša verovanje, to je ono što stoji i što postoji i što ne odričemo, jel? Ali čak i da nema toga, imali bi i tekoliko materijala za rad, i meni je baš zbog toga drago što smo se odlučili za Evanđelje. Da, mogu ti reći da sam susrela ili dobijem informacije i obaveštenja od nekih zajednica koje su krenuli da čitaju Evanđelje po Mateju i svake sedmice se skupljaju u jednom javnom prostoru, pozivaju naravno ljude da dolaze i onda čitaju Evanđelje po Mateju i međusobno diskutuju. S tim što smo mi već došli do 18. glave, oni su tek na početku, ali vidim da i to u drugim državama, ne samo ovde. Znači, Evanđelje po Mateju je vrlo, vrlo privlačno za duhovni razvoj. I lepo je da smo mi počeli, nadam se da ćemo, kada čitamo druga Evanđelja, iste događaje viđene na drugi način opet tumačiti, jer u čemu je lepota Evanđelja? Nije samo Matejevo,
nego tu je i Marko, i Luka, i Jovan. To su četiri perspektive viđenja Evanđelja kao dobre vesti, vest spasenja. Evo i ovde ovo, bolje ti je da uđeš u carstvo nebesko i star i bolestan nego nikako. Da. Pa eto i to, znači i poruka ispite najpred carstvo nebesko. Kako god ga razumeli, to carstvo nebesko je nešto dobro, ali nešto što ne možeš, što nije zona komfora, ono što ti kažeš, e sad id, nego je to područje pobede, pobede nad slabostima, nad onim što je destruktivno. Meni je Evanđelje poruka da je život taj koji pobeđuje, da je dobro to koje pobeđuje. To je kao sve poruke od detinjstva koje smo slušali kroz različite bajke i basne i priče i evo i Evanđelja, opet uvek imamo to, život je vrednost, život je lep, za njega i čuvaj se, čuvaj to dobro što imaš u sebi i ostani autentičan. Ličnost, jedinstven. Da. Da. Hvala vam na tome, jer dobra vest o Kraljevstvu nebeskom za mene kao psihoterapeuta je pre svega na ovoj zemlji, kad kaže da je na ovoj zemlji duševni mir, koji nema cenu, koji se ne glumi, koji se obredno-ritualno ne postiže, nego koji je dar, koji dobijamo na osnovu nekada kombinacije vere i dela, nekada zahvaljujući našoj autentičnosti, ali u svakom slučaju nešto što vredi, o čemu vredi razmišljati, o čemu vredi čitati, hrabriti se, jer ulazimo u nemirno vreme, kakvo god da je, nemirno je, znači potpuno nije važan uzročnik. Tako da, nadam se da će to biti korisno, a svako ima Evanđelje, pa može da pročita i da se nahrani za sebe. Da, tu nam je pravo, dajemo i drugima pravo da mogu da čitaju i tumače na svoj način, što je nekad bilo zabranjeno. Da. Ali u postmodernom društvu nema tih zabrana. Mi smo mi tumači. Mi smo tumači. Makar sami za sebe. Pa sami za sebe, ko vi, a ovako se fino družimo. Dobro, mi ćemo sad da stanemo, pa ćemo onda, ako Bog da nastavite sledeće subote, da od 10. reda pa nadalje. Važi, Petre. Sve najbolje. Hvala za večeras, prijetno. Hvala.